A ne može. A ne može, ajde u pizdu materinu. Ne može snimit. A ja sam mislio da ovo može onega ono, ti Boga koji je ovo čarnjulj, a? A ovo je čarnjulj. Ovo je hrvatski čarnjulj, Ne, ja sam mislio, ja sam malo bombonija. Jo mećem za ješku mentol. Kandit, mentol, zeleni bombon. To je najbolje joška. Ovo, ali je to karemo. I za mene je dobro, a i za rbe. Juni Stefanović. Juni Stefanović. Ovo sunce zalazi. Zalazi sunce ili je ovo tek dolazi sunce. A gdje malo je zapad, ono to zalazi. Juni. La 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 lila lila la. A Nino ga ovo kanto, ovo Breno, kurac, kanto. Kanto Brena. Brena kanto, ono, Jugoslavenka sam. I sad si umisli da se to može. Ono, da muzika je snima, ali ne može. Ali ne može. Kako čekaj da vidim, čekaj. Kako to Stefanović, ovi se Šćopo, čekaj, gdje je? Ti vraga, isto ne vidim radi sunca. Čekaj ovako. Ovako. Aha, ću loviti. Dobro je. Kurac. Ću pizdu materno i more i krov. Malo sam se ovega čapo, bilo boje. Da sam čapo bicikli malo, a ne mora. Ajde u pizdu materno. Ajde Bog. Ništa me nije volja. Svi smo ubijeni od ovega. A kako sam čapo Đurota? Mislio sam da sam čapo veliku ribu, a da sam čapo Đurota sam čapo mržu. Mi čapo sam Đurotu mržu. I šta normalno, kako mrža gre pod gore kad ti vuceš. Boga kolika je ova riba, dobar je šćop, jok je šćop. Dobra makina, dobro je sve. Dobro. Ovo sad ću ja malo bacim bombona. Jedan meni mentol. Da bolje, nemam više zraka. Ne ari nego zraka. A ovo ćemo dati njemu. Ovo ću naditi za udicu. Kako padaju. Probajte pa ćete vidjeti. Ne par umore. Ovoga, mislim da sam čapao ribu. Čapao sam ribu, aj Bog.